U 10. konkursu Svetosavlje i naše doba učenica prvog razreda škole primenjenih umetnosti u Šapcu, Tada Savkić, osvojila je prvu nagradu na kaligrafskom delu konkursa. Svetosavlje i naše doba je republički konkurs koji podržava Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, a organizuje Udruženje vojvođanskih učitelja, Kolo srpskih sestara, Bačke eparhije, Odbor za veronauku eparhije Bačke i Centar za likovno vaspitanje dece i omladine Vojvodine. Iako pohađa tek prvu godinu škole primenjenih umetnosti u Šapcu, već je svoje neobično ime upisala u svet kaligrafije. Tada Savkić, 15-godišnja Šapčanka, u svoj grad i školu donela je prvu nagradu za kaligrafiju, osvojenu na konkursu Svetosavlje i naše doba. Ja sam kao mala uvek voljela da crtam i da slikam i zapravo nisam imala neku želju da upišem umetničku sve do 8. razreda, tada kada je došlo do momenta da se odlučim koju ću srednju, nekako mi se to učinilo zanimljivom i otišla sam na pripreme i zaista mi se svidela i kakva je atmosfera u školi i kakvi su i profesori i svidela, želela sam prosto da i ja nekad tako slikam i onda sam se odlučila da upišem umetničku. A do tako važne nagrade, pogotovo tek pri upoznavanju sa svetom kaligrafije, nije lako doći. Tada marljivo radi i van školskih časova, što joj je, kako kaže, zadovoljstvo i ljubav, a ne obaveza. Ja sam jako srećna i ponosna i drago mi je, pošto to je prvi konkurs na kom sam učestvovala, i drago mi je što sam osvojila prvo mesto i mislim da će mi to biti neki stimulans da dalje idem na konkurse. Nadam se da dalje i osvajam nagrade i prosto drago mi je što sam osvojila nagradu. Da je tada načinila pravi životni izbor, slažu se i profesori koji o svojoj učenici imaju samo reči hvale. I ove godine je jedan biser došao do izražaja, u pitanju je učenica naše škole, Tada Savkić, prvi je razred. Iskreno se radujem i čestitam učenici što je svoju kreativnost obeležila ovako velikim priznanjem. Moram da napomenem da iza takvog uspeha stoji veliki trud i rad, zalaganje, pa tek onda talenat. Škola primenjenih umetnosti s razlogom se smatra rasadnikom mladih budućih umetnika. O tome govore brojna priznanja koja stižu u ovu šabačku školu. Svake godine naši učenici nas obraduju desetinama nagrada sa republičkih i međunarodnih takmičenja i konkursa. Ove godine to je učinila i učenica prvog razreda, Tada Savkić, jedno izuzetno dete. Znam zasigurno da će takvih nagrada koje će ona donositi ovoj školi biti i u buduće. Škola rado promoviše postignuće naših učenika, oni to zaslužuju, ali to govori i o posvećenosti njihovih mentora, odličnom pedagoškom radu i to je nešto što je karakteristično za našu školu. Svoje umeće učenici škole primenjenih umetnosti na radost sugrađana pokazat će uskoro izložbom u Šabačkom narodnom muzeju 16. juna.